Dobro jutro, evo nas na jednoj od najprometnijih i najvećih raskrsnica u gradu, Nišu, u ulici Milojka Lešanina, znate popularno i ovoj raskrsnici, možemo reći slobodno, kod ureda. Zašto smo baš ovde? Zato što ste nas vi, dragi gledalci, pozvali, jer se od jutros, od noćas dešava ovde nešto čudno, nikla je ovde jedna grana. Tačnije, nije nikla, nego je neko postavio radi bezbednosti, ako je to ikako moguće da nas grana upozorava na bezbednost, ali javili ste nam da je ovde na trotoaru jedna velika rupa. Nije rupa, ovo je šahta, ali očigledno da poklopca nema. Neko je uklonio poklopac, da li neko neovlašćen ili ovlašćen, ali svakako kako ne bi došlo do povređivanja, jer videli smo prilično je ovde duboko i neprijatno potpuno, ali ovde stalno prolaze pešaci i danju i noću i nikako ne bi bilo prijatno da se neko saplete, a ne daj Bože da slučajno upadne. Zato je postavljena ova grana, ne izgleda baš lepo, moramo priznati, ali eto, bar ubode nam oči i onda znamo da tu se nešto dešava, da ne smemo sigurno tu da prođemo, pa zato građani obilaze. Ne mogu sigurno da se povrede, obilaze ovu granu, ali hvala na vam što ste nam javili. Da, evo, svakako snimamo ovo i apelujemo na nadležne da se što pre sanira, da pomerimo ovu granu, da se stavi baš pravi poklopac. Nije ovo prva ovakve vrste šahta u gradu koja je zaštićena, možemo reći, nikako. Evo, ljudi prolaze, gledaju, čude se, ali eto, kao što sam rekla, nije prva šahta koja je na ovakav način zaštićena. Nadamo se da ih više neće biti. Znamo da je jedno vreme čak bilo popularno i da se kradu poklopci od šahti. Nadamo se da ovo to nije slučaj i da će danas tokom dana ovo biti sanirano i sve vraćeno u prvobitni položaj, u prvobitno stanje, naročito zato što ovde stvarno na stotine i hiljade ljudi dnevno prođe i ne bismo da se slučajno neko povredi. Hvala još jednom što nam javljate i za ovakve stvari, a mi smo tu da zajednički rešavamo probleme u gradu i regionu. Idemo dalje i vidimo se za koji minut.